Imamo pacovi ovi like. Jednu dete pojeo pacov. I hoće, Vule, gospodine Vule, kad te molim, nećeš ovako Evropu dok su Romi ovako. Idite malo po inostranstvu da vidiš Romi kako živu. I još kažite, hoću moju građane, hoću moju građane unazad. Pusti ljudi neka živu, Vule, Nemačka, Francuska, gde oni hoću. Čiko Vule. Kad kažeš Čika Vule, na koga misliš? Vučića. Njemu da znamo kome. Na Vučića, ja njega zamolim. Kontinjere da nam donese. Pojeli su našu decu pacovi.